Haidem otra vez. E, čao drugari, nimalo mi nije prijatna situacija što moram putem društvenih mreža da se oglašavam, ali primoran sam prosto na to. Sigurno ste upućeni već u moju i Cokinu situaciju šta se dešava vezano za celokupne naše međuljudske odnose u porodici i samim izlaskom iz realitija Happy Parovi smo pokušali da na neki način stavimo tačku. Imali smo jedno uključenje u live-u da samo našim ljudima koji su bili naša podrška i vetar u leđa svih ovih godina damo objašnjenje zašto se sve to tako izdešavalo. Prosto smo im dugovali s obzirom da su nas pomno pratili sezonama unazad. Ne dozvoljavam da se blati više moje ime, ne dozvoljavam da se blati ime moje nevenčane supruge Coke, kao i njene porodice. Mislim da je to jako ružno, mislim da nema potrebe za tim, da igram reality ne pada mi više na pamet. S obzirom da su se izdešavale stvari koje su se izdešavale, verujem da će mnogi od vas se zapitati zašto sam se uključio i zašto dajem bilo kakvo objašnjenje. Ne želim da komentarišem nikakav odnos vezan za naše privatne stvari koje su se dešavale, pa samim tim nisam ni iznosio tada kada je javnost to htela, produkcija i ostali ukućani da otvorimo temu vezano za našu porodicu. To je to, hoću samo da skrenem pažnju i da se prenese nekako poruka kako Nedi Lakić, tako i moje porodici, da ih ne komentarišem nigde, da ne čitam komentare, da sam poželeo sestri srećnu trudnoću i ne znam da li je to prenešeno dole u vili, pošto sam čestito majci, a majka ne znam da li je prenela moju podršku, s obzirom da mi ne odgovara na poruke, tako da... imamo svoj život, imamo naš kutak, ne zanima nas niko i ne zanima nas šta radi Neda, šta radi njena jača polovina, da li se, kao što mi prenose i šalju snimke, biju, maltretiraju dok je ona trudna, da li... Šta god, opet sam rekao, čestite me trudnoću, neki živo i zdravo to dete, apsolutno me ništa ne zanima vezano za njih i samo neka prestanu više da nas javno blate i prozivaju zato što mi to ne radimo. S obzirom da ne za neke činjenice koje su se izdešavala, barate činjenicama moje rođene majke, koja je prenala samo stvari koje njoj odgovaraju, ne one onakve kakve jesu, tako da nek nas batale, neka prestanu više da nas komentarišu zato što ih ne uzimamo u usta i imao bi puno toga da kažem na uštrb i Nedinog ponašanja i ponašanja moje majke, međutim ja u realitiju nisam iznosio pikanterije iz našeg privatnog života, tako da ne želim da ga iznosim i ovim putem. Opet kažem, s obzirom da je malo pre Neda, koliko sam dobio video, isprozivala i njene roditelje, isprozivala i moju Coku, ostajem dužan da odgovorim putem live-a, jer nisam uključen telefonskim putem kako sam ja to poželao u jednom trenutku. Ne znaš sve stvari onako kako su se odvijale Nedo, ne zna niko očigledno, tako da moram samo pomenuti to da sam ja vozio svoju Coku na porođaj kada se porađala, a ne moj otac kako ona priča. Moji roditelji jesu bili tamo u trenutku kada je Coka dobila Lazara i hvala im na tome, dok je s druge strane Cokina porodica sedela kući i napravila takav doček gde smo svi sedeli, pili, jeli, zabavljali se i veselili tom predivnom danu. Tako da sad da merimo na kantar ko je koga sačekao ispred bolnice, ko je napravio ćufte, ko je doneo poklone, ko je
je Coki donosio stvari dok je bila tamo, ko je kome bio podrška, ko je kome kupio kola, ko je kome merenje na kantar jedan drugom, ako smo porodica, mislim da ne treba da uzimamo na tas i da vagamo ko je koliko kome dao u životu, onda daješ nešto od srca ili ne daješ uopšte. Tako da, ljubim vas puno, ne čitam komentare, nemojte misliti da vas hejtujem pa ne čitam, nego prosto u ovom trenutku sam samo hteo da se oglasim, da kažem da me više batale bilo kakve priče vezano za reality, zato što smo se isključili, kao što imate priliku da vidite, društvene mreže. Malo smo hteli da se sklonimo iz cele te priče i hajke šta se dešava, imamo, opet kažem, svoju mirnu luku i ne zanima nas bilo ko. Toliko što mogu da vam kažem, ne zanima me bilo kako učešće u realityju, mi smo završili na način na koji smo završili, neko to zna, neko to ne zna, nije ni bitno, uglavnom prestanite više, odnosno Nedo, prestani da me uzimaš u usta u bilo kojem više kontekstu. Imaš svog partnera, imaš nekog za koga misliš da ti je izabranik za ceo život, drži se njega, batali više nas. Još nešto, Nedo, pošto pričaš da te hrane, kako te hrane, mama i tati šalju ti stvari i hranu koja ti je neophodna, to sve rade od našeg novca koji nam je oduzet. Na kraju nismo ni odlučili da tužimo moje roditelje i da idemo na sud, iako imamo potpuno pravo, iako je sud na našoj strani. Neka im taj novac, neka idu na Kubu, neka putuju, neka kupuju stanove, neka rade šta god hoće sa Cokini i mojim novcem. Novac koji smo mi dobili od realitija je moja majka jedan deo nama vratila, drugi deo je zadržala za sebe, tako da neka im taj novac, neka žive u sreći i harmoniji, nas to više ne zanima. Ljubim vas puno i samo prestanite više da nas uzimate u usta, zato što mi vas ne uzimamo u usta. Nek ste živi i zdravi 100 godina i srećno vam bilo. Ljubimo vas puno.